ja sam Aneta Ivković, učenica 4.1. Ja sam Milena Vićmina, učenica 4.1. Anastasija Pejčić, isto 4.1. Znači, svi iz istog odjeljenja. Sve ste ovo same radili, ili tako? Da, da. Ove murale, ovo je prvi put radite murale ili ste već radili na nekom drugom mestu? Ne, ovo je prvi put. I kako ste došli na ideju da... Verovali ne, meni je ideja došla kroz san. I ja sam došla kod profesorke muzičkog i pitala sam da li mogu da radim u ovom kabinetu. I ona je kao profesor izašla u susret. Spomenuli smo čisto na oko kroz šalu kad smo bili na sajmu knjiga da odradimo nešto zato što smo i prošle godine radile po školi. I onda se to totalno spontano desilo. Ovdje vidimo mural Michael Jacksona, vidimo Beatles-e, sljedeće što planirate da radite, koliko sam ja načuo, to je grupa Queen. Zašto da. Baš ovi muzičari? Mi mnogo volimo tu muziku. Mi nekako smo htjeli da oživimo da ta muzika ne zamre, naši roditelji su to slušali, nas tri učili su nas da rastemo uz to. I smatrali smo da je to muzika koja se danas smatra kvalitetnom i htjeli smo eto, da je prenesemo i da ostale generacije čuju za njih. Jer imate u planu da radite možda neke druge murale na nekom drugom mestu, ne samo u školi već? Znate kako, ja bih mnogo voljela verovatno i one. Da radim, voljela bih imam puno prilika da radim ovako. Ako nam se ukaže prilika, zašto da, nam... Da, sigurno. Koju biste lokaciju u gradu oslikale? Koja god da nam bude data, počeli bismo ju neke neprimetne samo koliko da radimo. Kako se ne proširi dalje. Znači, čime ste radili murale? Akrilnim bojama. Akrilne boje, da. Jeste li tražili od profesora možda pomoć upravo oko ovog oslikavanja možda grada? Pomoć u kom? Pa eto, da vam pomognu da dobijete dozvolu da oslikate neku zgradu, neki izlog, neki stepenični prostor. Da, da počnemo od manjih stvari, da vidimo kako će to da ide u kom pravcu smeru da se odvija, pa ako se ispostavi da je dobro, opet kažem da vam se javi prilika, zašto da ne? Ovo smo radili prvi put i onda smo krenuli od malih površina. Zašto da ne iskoristimo ako već možemo da damo doprinos kakav evo? A možda i pre... I to možda pre nego što odete na... Pre nego što odete na fakultet, šta planirate da upisujete? Ja planiram da upisujem medicinu u Nišu, tako da od umetnosti se opraštam, ali uvek može da stane kao hobi. Da. Ja ću možda na mašinskom u Nišu, vidjet ću. Ja isto planiram Niš psihologiju, ali opet ja se s druge strane bavim muzikom, tako da to ne planiram da ostavljam. Tako da uvek nađem mjesto za, baš za sebe, da mi bude lepo. Vidiš u muzičku školu? Ne, ja sam se sama naučila. Svi smo samo u kinu. Da, to je bitno. Ali talent je. Da, baš to. I nekako talent, to ne. Ništa, mi ćemo da pokušamo da vam obezbedimo lokaciju u gradu. To bi zaista bilo divno.